Pa moto ovog mog kanala je jedna ovako poznata filozofska misao, to je mislim dakle postoji. I mislim da je ubrzani razvoj ljudske civilizacije počeo kad je doba prosvjetiteljstva nastupilo, bar ove naše današnje civilizacije. Ovaj YouTube kanal je nastao kao posljedica interesovanja mojih studenata, građana, ljudi iz dijaspore, koji su postavljali određene snimke na YouTube kanal. I onda sam ja na kraju odlučio da to sve sintetišemo na jedno mesto i da prosto ostane neko sećanje na neko vreme koje je bilo i da se prosto svako ko želi da se informiše o tome da može to da nađe na jedno mesto. Prvi i osnovni cilj koji je važan i koji nije važan samo za mene, već je važno za društvo u kome živimo, to je ta kultura sećanja. Mi, nažalost, kroz istoriju često smo prenebegavali sećanje i zato nam su stvari su se ponavljale. Društvo koje ne pamti, njemu se istorija ponavlja ne samo što kaže Marks kao tragedija, već i često i kao farsa. Drugi neki racionalan razlog što sam pristupio ovome je prosto kad je nešto zapisano, kad nešto postoji, valjda će ljudi biti odgovorni za rečeno. Ovo vreme, to je takođe stara poslovica, verba volant, scripta manet, reči lete, napisano ostaje. Sada imamo jedan medijum koji pamti i dato je mogućnost da se pamti što su rekli i obični ljudi, ne kraljevi, carevi, političke vođe i tako dalje. Znači, od Hamurabija, kako se kreira sećanje, pa od tablica glineni, pa do štampanih, pisanih knjiga ručno, pa do štampanih knjiga, pa do medija i sad je došao internet koji pamti i izgleda zauvek, bar tako kažu. Što je na cloudu, to jednostavno ostaje. I treći neki blok koji mene opredeljuje za ovo prosto, ja živim u uverenju, nadam se ne pogrešnom, da je kritika u društvu i dijalog u društvu da je blagoslovena stvar, da društvo koje to ne neguje, često ne može da identifikuje problem na vreme. I često je post festum se saznaje da nešto nije dobro i tako dalje. I onda se mi stalno čudimo zašto smo mi, recimo konkretno, stalno na nekom početku. Svaka promjena vlasti je neki početak, a izgleda da smo često ili skoro stalno na začelju, po razvijenosti, po čitavom nizu kvaliteta koje jedno društvo ima. Znači, šta je ovde bazična ideja? Bazična ideja da svi ovi videozapisi nastali u različito vreme, u različitim prilikama, u razgovorima s različitim ljudima, gde su mene neki nešto pitali, da ostanu sintetisane na jednom mestu i da ostaju koliko je moguće zapamćeno. Ogroman je posao bio da se napravi ta arhiva, ona još nije gotova i ja pozivam ovom prilikom svakoga ko ima priliku da potpomogne da se nađe čitav niz tih videozapisa koji možda postoji u nekim arhivama. Ja sam spreman da objavim sve što sam bilo kada, u bilo kojoj prilici rekao. Nezavisno od toga kako to možda i meni sada zvučalo i kako zvučalo drugima. Prosto bi to bilo pošteno da se zna, jednostavno da se zna. Drugi blok na kome se ovde još radi, to se radi sajt gde bi bilo stavljeno sve ono što sam ja javno pisao u smislu štampe, u smislu polemike i tako dalje. I neki audio zapisi koji takođe postoje u velikoj meri, koji po prirodi stvari se stavljaju na drugi medijum. To će zahtevati jedan ogroman posao da se to nađe. Kako budemo nalazili, mi ćemo stavljati na taj sajt. Znači, dva su neka bloka, video kanal i sajt. Da kako na sajtu će biti bibliografija, biografija znači ovo što je profesionalno, to je inače dostupno, ali to je dostupno verovatno manjem broju ljudi, manje ima interes, manje ti ljudi imaju interes. Znači, suština te moje ideje je da to pravo na mišljenje, da mislim dakle postojim, ja prosto to govorim, ne tvrdeći da sam ja u pravu, ne želeći da bilo koga u šta ubeđujem. Ja pozivam i druge da glasno razmišljaju i povodom ovoga što ja govorim i povodom sasvim drugih stvari. Svako ima neko svoje gledanje. Čovjek mora biti zagledan u stvarnost da bi je mogao razumeti, a tek kad je razume, onda je može poboljšavati, menjati itd. itd. Znači, suština ovog mog apela je da se stvore uslovi da se čovjek izrazi kao građanin, da ne ostane podenik, da ne ostane samo
konzument nečijeg tuđeg mišljenja i tako dalje. I u tom smislu mislim da ovo ima širu funkciju bilo kakvog ličnog, lične moje želje da moje mišljenje dopre do nekoga. Znači, prosto na toj prvoj ravni posmatranja su tri ova pitanja koje su važna i vraćanje u neku prošlost, u neku arhivu, jer mi često u društvu više saznamo prebirujući po sećanjima, nego možda čak i gledajući trenutne okolnosti. Jer mi imamo miopiju kad smo danas negde, pa kad prođe neko vreme, pa kad se setimo, onda mi potpuno drugačije doživljavamo stvari. To vam je kao i u životu, kad gledate fotografije, danas imate masovno, svi se slikaju, a onda svi su znatiženi kako izgleda fotografija moga dede sa Solunskog fronta i svi tu gledaju. Znači, prosto je prošlo neko vreme da se prebere, da se odredi potpuno neki drugi kvalitet. E tako je i sa iskazom. Često mnogi učesnici u javnom životu zaboravljaju šta su govorili, što nije dobro. Trebalo bi oni to sami da urade, slično ovome što sam ja uradio, a trebali bi, Boga mi, drugi da ih podsjećaju. Pa kaže šta je to bilo i tako dalje. Da li ostati pri svom mišljenju ili ne? Da li je doslednost kvalitet ili je promjena mišljenja kvalitet? To je također jedno otvoreno pitanje. Ja bih ovom prilikom želio da kažem da mnogi veliki ljudi su bili konvertiti. U jedno vreme su govorili jedno, a u drugo vreme drugo. I oni su ušli u istoriju. Kada pomenem dva neka konvertita, jedan od najvećih konvertita u našem sećanju istorije je Sveti Pavle. Od progona hrišćana on je na kraju etablirao i napravio hrišćansku crkvu koja traje 2000 godina. Znači, jedno je mislio jedno vreme, pa na putu za Damask on se predomislio i tako dalje. Znači, može čovjek promijeniti svoje mišljenje. Mogu pomenuti mnogo konvertita, uzeti još jednog, recimo to je Milovan Đilas. Od princa revolucije koji je okrvavio ruke i tako dalje, postoje, što kažu, prognanik i žrtva komunizma i tako dalje i obeležuje se. I sad kad se raspravlja o Đilasu, koji je Đilas u pravu? Onaj prvi ili onaj drugi? Tako vidim da Basara raspravlja se sa prvim Đilasom i tako dalje. Međutim, znači to je moguće, ali je dosadnost važna stvar. Ono što ja mislim da bi trebalo proističi iz toga, jedno su konvertiti, ljudi koji su saznali neki problem pa promijenili mišljenje, a drugo su ova masovna sorta preletača koji menjaju mišljenje od prepodne do popodne i od izbornog ciklusa do izbornog ciklusa. To mislim da je za jedno društvo da nije dobro. Ja prosto imam taj stav. E sada, ušavši ovaj posao, imao sam na umu samo ovo prvo. To je da prosto damo jedan arhivski materijal, da damo jedan vremeplov i da ljudi koji pokazuju interes za to, da to prosto mogu evaluirati iz neke druge perspektive. Međutim, pojavilo se jedno mnogo komplikovanije pitanje, što mnogi koji na ovom kanalu već su prisutni, traže da se nastavi ta vrsta komunikacije sa društvom i tako dalje. I ja sam ušao u jedan potpuno novi problem koji zahtjeva sasvim drugo dimenzionisanje. Jer sve ovo je nastalo u razgovoru sa drugima, koje sam ja video ispred sebe, na televiziji, na radiju i tako dalje. Sad se pojavljuje potreba za razgovorom sa nevidljivim sagovornikom. To su ovi ljudi koji daju komentare na netu, koji daju na kanalu i tako dalje, koji neki zaista vrlo, vrlo opravdano postavljaju neka pitanja, neki se spore sa mnom, što je također njihovo pravo. Ja još jednom ponavljam, ja se ni s kim ne sporim, ja iznosim svoje mišljenje, a svako može da zaključi šta hoće. Pošto je ta druga faza delikatnija, ja bih hteo da je omeđim na neki prostor o čemu ja mogu da razmišljam. Ne mogu ja da razmišljam o svemu i svačemu, prosto nisam kompetentan da razmišljam. Ali zaslužuje pažnju razmišljanje o dva bloka. Prvo, recimo, pitanje. Zašto je na Balkanu situacija ovakva kakva jeste? Ne samo u Srbiji, već svim ovim pridruženim republikama na Balkanu. Mi Srbi bi trebali postavljati pitanje ili svako pojedinačno da razmišlja kako je to i zašto je se to desilo. Da smo mi pre 200 godina pošli od Kneževine i od borbe za slobodu i autonomiju.
Lepoša Srbija, od Kneževine, od jedne ideje o nacionalnoj slobodi i o nekom modelu države Kneževine. Pa smo onda išli da se Kneževina proširi, pa da se Kneževina pretvori u Kraljevinu, pa da se Kraljevina pretvori u Kraljevinu Jugoslaviju, pa da se Kraljevina Jugoslavija pretvori u Titovu veliku samoupravnu Jugoslaviju, pa da to sve propadne, pa da smo mi opet izgleda u granicama Kneževine, a verovatno i sa modelom Kneževine, u smislu da prosto vraćamo se stalno u neki oblik uređenja koje možda nama odgovara. Znači, ta pitanja sigurno zaslužuju pažnju. Ja mogu da kažem neko svoje mišljenje o tome, ne tvrdeći da je to mišljenje tačno, nikoga ne ubeđujući u to. I zato mislim da na kanalu treba da svi ti koji prate ovaj kanal, da iznose svoje mišljenje i povodom toga što sam ja rekao što oni čine, da im se čini da je to dobro, to je velika većina, bar do sada. Jedna, postoji da kako ljudi koji misle suprotno, to je njihovo pravo. Međutim, moja bi bila ideja s ovog kanala nešto sasvim drugo. Ne da se mi opredeljujemo toga šta sam ja rekao i šta nisam, što će oni raditi i što treba da rade, već da oni pokušaju sami sa sobom raspraviti i jednostavno na neki način postaviti pitanja kroz javni prostor i sebi i drugima i polemisati sa svim tim ljudima koji se okupljaju na toj platformi. Znate, mi smo učili jednu platformu, jedan socijalni ambijent, gde svi imamo neko pravo da kažemo i tako da. Ja bih bio sretan da taj dijalog, ta komunikacija, ta potreba za dijalogom, a ne potreba za vređanjem i za nadgornjavanjem i za vodstvom bilo kakve vrste, prosto da to prevlada na neki način. Drugi blok pitanja koji također svakoga interesuje, ovo što se sad dešava, ali čiji su konflikti, čiji su razlozi mnogo dublji u prošlost. Da uzmemo samo ovih zadnjih 70 godina ili 50 godina, da vidimo kako smo mi to svojom voljom došli do komunizma i kako se sada pokušavamo vratiti u građansko društvo, a Boga mi smo dosta zalutali. Neki narodi su napustili komunizam vrlo brzo i vrlo su se brzo vratili u građanski poredak. Mi još nismo to uradili. Kako se završila tranzicija u Češkoj, recimo, primjera radi u čitavom nizu drugih zemalja, i unutrašnja tranzicija i geostrateška tranzicija, kako su Srbiji to nije završilo. Znači, šta je to problem? Zašto se to nama dešava? Jer mi često kroz istoriju, mi često tvrdimo da se nama dešava što su drugi zli prema nama, što nam drugi ne daju, što nas drugi ponižavaju itd. Čega svega ima. Ja bih volio da se kroz ovaj kanal otvori pitanje kako je mjesto nas pojedinačno, sa imenom i prezimenom, sa socijalnom grupom, sa gradom, sa državom, u odgovoru na to pitanje. Jer mislim da bi to lakše dovelo do rezultata. Znači, jednom rečju, u ovom, što kažu, drugom nekom bloku bi ključno bilo pitanje kako mi to državu imamo, kako mi to državu želimo, kako mi tu državu da napravljamo, kuda ćemo mi dalje i tako dalje. Jer ta pitanja vise u vazduhu. Naš smer još uvijek nije definitivno određen. Mi idemo na sve četiri strane sveta i zato se mi vrtimo u krug. I zato mi imamo problem da smo objektivno posle toliko godina, recimo kad je Srbija bila velika ekspanzija od 912. godine, kad je uzeto Kosovo, kad smo ponovo vratili se na to kultno mesto naše istorije, da bi se sad sa Kosovom dešavalo ovo što se dešava. Znači, mnogi su doprinili tome, to nije sporno. Međutim, da vidimo da možda i mi smo tu nešto mogli možda drugačije uraditi. Prema tome, na tom sadašnjem kanalu, u toj pokušaju da se ide u korak sa vremenom, ja sam, eto, u prilici, bit ću sprema, da iznesem neko svoje mišljenje o ključnim dilemama, kako ih ja vidim. To je jedan blok. Drugi je blok da prosto će se na tom kanalu postavljati neka pitanja koja će zahtevati ili me stimulisati da i ja dam svoje mišljenje o tome. Ja ne tvrdim da ću dati odgovor, niti sam ja kao dugogodišnji profesor, ja sam navikao da ispitujem, ne da odgovaram, a spreman sam da saznam ta pitanja, pa ako što pametno znam, ja ću i reći i tako dalje. Ali ključno je da se otvori polemika u društvu, ne polemika sa mnom.
To će se desiti, ja to znam. Ali prosto mislim da je važniji ovaj drugi proces i ljudi imaju prirodnu potrebu da iskažu svoje mišljenje, a i nemaju možda i nigde. Internet je toliko moćno sredstvo da svako može izraziti svoje mišljenje, ma kako ono bilo. Znači, ja jednom pozivam na dijalog, a ne na međusobno vređanje i ubeđivanje. Prosto, možete vi mene ubeđivati koliko god hoćemo, ja trebam sam sebe da ubedim, e onda mi dobijamo amalgam koji drži društvo kao takvo. Postavit će se jedno pitanje koje već neki postavljaju. Kad god neko nešto pokuša da uradi, a što ima neke posljedice po javnost, stalno se postavi pitanje ko stoji iza. I to se već neki pitaju ko stoji iza. Ja im ovom prilikom mogu poručiti da iza mene ne stoji niko, stvarno niko. Stoji samo jedna stvar, stoji jedna potreba ili strast za razmišljanjem. To stoji iza mene. Jedan moj subjektivni osjećaj da ja imam pravo na slobodu mišljenja, na slobodu izražavanja. To je ne samo što je to ustavno pravo. I ja zaista i svi ovi koji eventualno budu pratiti, pozivam i da osvoje slobodu prvo unutra, kod samog sebe. Da se oslobodimo iznutra. Pa kad se oslobodimo iznutra, svi pojedinačno, onda ćemo verovatno naći način da se oslobodimo i kao kolektivitet i da nađemo modus da kroz razgovor. U čemu se razlikuje čovjek od životinje? Pa sposobnost da misli apstraktno i da razgovara. I tu je tajna njegovih kreativnih sposobnosti. Zato je on osvojio prirodu i zato je čovjek gospodar prirode. Ako mu se to uskrati u bilo kakvom socijalnom obliku, to društvo će biti invalidno po mnogo čemu, jer neće uspjeti da potencijal kreativni, koji je božanski dar svakog pojedinca, da se uopšte izrazi. Znači, to ima jednu vrlo, vrlo praktičnu stvar. Nije to apstraktna sloboda. Jer društvo čine pojedinci, kad se pojedinci maksimiziraju svoje sposobnosti i nađu jedan racionalan sistem komunikacije međusobno, onda se može odgovoriti na pitanje. Zašto su neka društva bogata, a druga siromašna? Ako su ljudi po prirodi slični, po svojim psihofizičkim, psihomotornim, kognitivnim, intelektualnim sposobnostima, vrlo su slični. Od Južne Afrike do Severnog pola, od Pekinga do Sao Paula. A zašto su onda društva tako različita? Zašto su neke države bogate, a druge siromašne? I zašto smo, nažalost, mi izgleda u ovoj drugoj grupi? Mada ni neki ne misle da je to tako. Znači, jednom rečju, sumnja i kritika i građanski pristup je ključni. Vera, klicanje i obožavanje, to je drugi pristup koji ne maksimizira ni pojedinačni interes, a Boga mi ni javni interes. I zato su neki oblici važni. Poznata je izreka Marka Miljanova o čojstvu i junaštvu. Junaštvo je, kaže, kad braniš sebe od drugih, kad ne daš na sebe. A čojstvo je kad druge braniš od sebe. I ta poruka je strašno važna za svakog pojedinačno, a naročito je važna za vlastodržce na Balkanu, u širem smislu itd. Prema tome, to je taj princip da pravo čovjeka na kritiku, pravo na sumnju, mora se shvatiti kao blagosloveno i pravo javne dobrobiti, a ne da se smatra kao delikt mišljenja i tako dalje. Cijeli socijalizam je imao jednu najgoru osobinu, to je taj delikt mišljenja. Drugo je delikt delanja. Drugo je delanje, a drugo je mišljenje i tako dalje. U tom smislu, ja mislim da je važno za sve one koje bude prate ovaj kanal, da prosto se sete još jedne velike misli, jednog velikog mota, koji kaže, zato ne pitaj za kim zvono zvoni, ono zvoni za tobom. Ovo nisam rekao da bi dobio subscribere i tako dalje, nego prosto je to jedno načelo koje je važno. Mi moramo shvatiti da je svako od nas pojedinačno blagoslovena stvar, da je neponovljiv, da ima pravo na individualnost, da ima pravo na komunikaciju, da ima pravo na mišljenje, a da se kroz društvo i kroz taj mehanizam nekako dođe do rešenja
koje ja svojom voljom prihvatim. Sistem vrednosti nekih društava je tako napravljen da ja svojom voljom prihvatim normu. Mi smo se dogovorili i ja smatram da je najbolje da uđemo po redu autobusa, ne da jurišamo na autobus ko nas utjeci. Ja kad ulazim u Beograd autobus, džabe što piše, ulaze na ova vrata, oni svi ulaze na druga. Znači, u sistemu vrednosti, znači ovaj kanal, jednom riječu da završim, treba da stavi u fokus pojedinca i da otvori način da on participira u kreiranju nečega što se zove javno mišljenje i nešto što se zove sistem vrijednosti. Nikakve druge, što kažu, iza ovoga ne stoje ideje ni da se nametne, ni da se pridobije ovako ili onako. Znači, moja dužnost kao profesora je ta da podučavam u smislu da ja ljudima govorim šta ja mislim, a da sam najsrećniji kad oni imaju svoje mišljenje. I ja smatram da oni profesori koji su razvili kod svojih studenata pravo da misle, zaključuju i da polemišu, da su uspjeli. Da su uspjeli i zbog toga mislim da ovo možda sve ima smisla.